O, puno ti hvala na ovoj limunadi, baš mi dobro paše. Nego reci ti meni, imaš li kakve informacije? Imam, naravno, to su ti crveni đavoli, dosta poznata huliganska grupa i oni ti se okupljaju uglavnom u kafiću Crvena prašina i dosta su opasni. Ja mogu tamo da te odvedem, naravno, ali to je dosta opasno i ideš tamo na sopstvenu odgovornost. Obavezno ćeš me odvesti. Krećemo odmah. Dakle, čuvaj se tamo, dosta je opasno. Sada kad tamo dođeš oprezno, pametno i ako ti naravno nešto treba, javi mi se. Hoću. Da li je to ovo ispred nas? Jeste, ovo ti je Crvena prašina i čuvaj se jer tamo dolaze dosta opasni ljudi iz kraja. Okej, hvala ti puno na prijevozu, prijatelju, i vidimo se. Vidimo se i čujemo se. Ćao. Ćao, bog, brate. Dobar dan. Gdje ste krenuo? Tražim huligane đavole. Jesu li tu unutra? Baka zmazan, ne možeš nigdje krenuti. Mrš napolje. Šta zmazan? Vratit ću se ja, vidjet ćete vi. Ha! Ko je zmazan? Imam ja vibaksa. Dobro, idem.